Be well. Briga o svima. Be well Pro 33. Automatski merač krvnog pritiska. Deo kompleta prve pomoći koji mora da ima svaka porodica. Napravljen u Švajcarskoj, merač krvnog pritiska Pro 33 nudi profesionalnu preciznost i usklađenje sa visokim evropskim standardima kvaliteta. Stručnjaci kompanije Be well proveravaju preciznost svakog merača 9 puta. Kompanija Be well brine o zdravlju svake porodice i čini precizne i pouzdane merače krvnog pritiska dostupnim svima. Uz Be well uređaje, merenja krvnog pritiska su jednostavna i prijatna. Dovoljno je da postavite manžetnu i pritisnete samo jedno dugme. Zahvaljujući Intellect Classic tehnologiji, aparat se prilagođava vašim individualnim karakteristikama. Uređaj obezbeđuje optimalan nivo pritiska u manžetni za udobna i prijatna merenja. Kakav god da je vaš krvni pritisak, normalan, nizak ili visok, Pro 33 će obezbediti automatska precizna merenja. Indikator aritmije omogućava identifikaciju problema sa srčanim ritmom u ranoj fazi. Be well manžetna ima anatomski oblik lepeze i čvrsto naleže na ruku, tako da će merenja uvek biti prijatna i precizna. Zahvaljujući prstenu za blokiranje, manžetnu možete lako da postavite samostalno. Merač Be well vam omogućava da kontrolišete krvni pritisak i da ostanete aktivni i veseli dugi niz godina. Pakovanje modela Pro 33 sadrži merač krvnog pritiska, manžetna, AAA baterije, torbica za odlaganje, uputstvo za upotrebu i garantni list, kao i mrežni adapter kada odaberete prošireni komplet. Komplet opreme dostupan je u dve varijante. Standardni komplet sadrži manžetnu veličine M. Prošireni komplet sadrži univerzalnu manžetnu veličine M do L, kao i mrežni adapter. Uređaj se napaja preko AAA baterija ili električne mreže. Možete lako sami da stavite manžetnu Be well. Umetnite ruku u manžetnu. Pričvrstite manžetnu, ali ne previše čvrsto. Donji kraj manžetne treba da bude 1 do 2 cm iznad pregiba lakta. Posebna oznaka treba da bude direktno iznad arterije. Prilikom merenja manžetna mora da bude u nivou srca. Povežite manžetnu sa uređajem. Pričvrstite konektor u utičnicu. Pritisnite dugme start. Merač će započeti merenje. Merenja se vrše automatski za manje od 1 minuta. Ekran će pokazati sistolni pritisak, dijastolni pritisak i brzinu pulsa. Ako merač krvnog pritiska otkrije nepravilan puls tokom merenja, pojavit će se znak aritmije. Isključite uređaj pritiskom na dugme start. Uređaj se automatski isključuje kada se ne koristi 1 minut. Kompanija Be well garantuje kvalitet i visok nivo usluge održavanja. Uvek možete da se konsultujete sa našim stručnjacima i kupite potreban pribor. Be well, briga o svima.